Kao što imamo generičke klase, tako imamo i generičke funkcije, pri čemu generička funkcija ne mora da bude isključivo u generičkoj klasi. Znači, ako klase je generička, ako klasa ima parametarski tip, naravno da njene funkcije mogu da koriste taj tip, ali funkcije mogu da imaju svoje lične parametarske tipove, a čak funkcija može da bude parametrizovana, a da klasa pritom nije parametrizovana. Znači, kaže, generički metodi mogu biti obični metodi, statički i konstruktori. Tipski parametar se nalazi ispred povratnog tipa. Znači, ispred povratnog tipa stavimo dijamant i napunimo ga povratnim tipovima. Ajde probamo jedan banalan primjer. Generički metodi 1. Pa kaže klasa, neka klasa, neka kla F2, neka klasa. Pa ta klasa neka ima jedan public static metod void metod. E sad, taj metod parametrizujemo, parametar ide pre povratnog tipa i neki parametar, neki tip t. I sad, šta mogu da uradim s tim parametarskim tipom, nešto najbanalnije? Pa recimo, mogu da odštampam koji je to tip, ali znači da bi štampo treba da pozovem get class, koji će dodati objekat tipa class, koji onda daje funkciju get name, i onda vidimo zadati objekat koje klasi pripada. Ali znači, treba nam neki objekat da bi mi to uradili. Pa možemo da kažemo, ne možemo, ali ajde da probamo pa da vidimo zašto ne možemo. Neki podatak tog tipa. Ok, sad imamo podatak koji je tipa T. Pa sad hoćemo da štampamo njegovu pripadnost klasi, kojoj klasi pripada, i samim tim ćemo da odštampamo u stvari šta nam je T. Pa kažemo, podatak get class, pa njoj get name, i to će da vrati ime klase koje pripada podatak pod. A šta kaže? The local variable may have not been initialized, i to je compile time error, neće da se prevede, znači nismo inicializovali. A čime da inicializujemo? Pa recimo kažemo new object, na primjer, jer je to najopštije, a on će da se pobuni, reći će object objet, on će da se pobuni, dakle reći će cannot convert from object to t. Zašto? Zato što mi ne znamo šta je t. Object je najopštija klasa, ovo će, mislim, jedino da je ovo object, ali bilo koja podklasa objekta, ne možemo da pokazivaču na podklasu dodelimo objekat nad klasi. To znači mi treba da gledamo u bob koja je to klasa, ili da inicializujemo podatak nekom najužom klasom svih klasa, što ne postoji u opštem slučaju. Jedino što možemo da uradimo je da ga inicializujemo sa null, i on će biti inicializovan i više nemamo grešku. Imamo warning, ali nemamo grešku. Mada taj warning kaže can only be null at this location. Dobro. E taj null, da vidimo da li možemo da utvrdimo kojoj klasi pripada. Pa ćemo da kažemo nova klasa glavna, pa ćemo u glavnoj klasi da kažemo main, main ne. Dakle, ajde, bude sad dobar, pa uradi što ti kažem. Pa ćemo tu da kažemo neka klasa metod da pozovemo. Statički metod zovemo za klasu, ok. Šta će da nam izbaci? Null pointer exception. Zato što je ovo null. Tako da, koliko god ja pokušavam da ga banalizujem, ne mogu baš do te mere da ga banalizujem, pa možemo da kažemo da on ima neki ulazni podatak koji je tog tipa. I sad nam funkcija ne radi zato što nemamo argument. Ako stavimo neki argument, on nam pokazuje kojoj klasi pripada. Znači, parametarski tip može da bude klasa. Čim smo mi poslali keca koji je prost int, on će da ga umota u integer klasu i pokazat će da taj podatak pripada klasi integer. Odnosno, ono što će on ispod haube da uradi, kao što znamo, je motanje u integer
klasu. Znači to isto uradimo, dobijemo to isto. On će da da ceo put, znači on pripada paketu Java Lang. A ako mu tu stavimo neki 1.1, on će da nam vrati double. Ako hoćemo da bude float, dodamo f. Ako stavimo nešto pod navodnicima, bit će string. Tako da, pri čemu, samo još da naglasim, da nismo inicijalizovali, da nismo pozvali ovaj metod tako što smo mu dodelili ovde stvarnu vrednost za tip. Znači, ja mogu da kažem ovde integer, on će da mi javi grešku zato što je onda metod tipiziran integerom, a poslao sam mu float. A ako mu pošaljem integer, neće da se buni. Međutim, ne moram da tipizujem metod, dovoljno je da metodu pošaljem argument i on će na osnovu argumenta, znači kad pogledat će koji je tip argumenta, provalit će koji je to tip i taj tip će da dodeli promenljivu t, to je parametru, i onda će nadalje taj t da važi za da važi za tu klasu, za taj tip. Tako da, eto ga neki najbanalniji primjer funkcije koja je parametrizowana, a da ona pripada klasi koja nije parametrizowana. Ovde je sad dat primjer sa uređenim parom. Imamo klasu par, ključ i vrednost, imamo konstruktor, imamo setere za ključ i vrednost, imamo getere za ključ i vrednost i imamo neku nezavisnu klasu alat koja ima statičku funkciju koja poredi dva para i vraća da su isti ukoliko ovaj je poređenje prošlo, znači ako je ključ od ovoga jednak ključ od ovoga i vrednost od ovoga jednaka vrednosti od ovoga, onda će da vrati true. I kaže dole, klasa nije parametrizowana, parametrizovan je samo metod i ovo što rekoh, kad zovemo metod, možemo da ga njega parametrizujemo čvrsto ovako, a možemo samo da mu dodamo elemente i elementi, znači tu mora da postoji poklapanje po tipovima, mora konzistentnost da bude, znači ovom objektu P1 mora prvi da bude tipa ključ, drugom tipa vrednost, odnosno moraju biti, jel te, oba argumenta moraju da imaju konzistentnost ovu, znači da je ovo KV, da bi moglo da se inicijalizuje ovo sa KV. Da su to, znači da prvi parametarski tip prvog argumenta i prvi parametarski tip drugog argumenta mora budu isti i isto važi za drugi parametarski tip oba argumenta, onda imamo konsistentnost i kompajler će prosto da provali šta je K, šta je V. Pa ajde da, ono, čisto da iskucamo i taj program. Dobro, to je klasa par. Ajmo sad klasa alat. Dakle, oni su isti ako je ključ prvog jednako ključu drugog i ako je vrednost prvog jednaka vrednosti drugog. Sa equals ih poredimo, znači poredimo njihove vrednosti, ne poredimo sa jednako što bi poredilo reference. Dobro, šta kaže? Neka zagrada. Tako je, nije nam ni trebala ova prva. Dobro, on će da ih uporedi i ostaje nam glavna klasa, pa ćemo tu da kažemo par P1 jednako new par od recimo in, od new, na primjer ovako nešto. E sad, šta će da kaže? Raw type, ok. Znači, reći ćemo par integer string p1 i new par,
pa ćemo tu da stavimo dijamant, da ne bi bio sirov, i dobili smo to što smo hteli. Pa ćemo ovaj drugi 5.2 da napunimo sa recimo 20 i BB. I reći ćemo da nam štampa alat isti su i prosleđujemo P1 i P2 i da testiramo. I on javlja da nisu isti. Dobro, ako kažemo 10 AA, javlja da su isti. Dobro, e sad šta bi mogli tu da pokvarimo? Recimo, možemo da pokvarimo, da kažemo da je ovo integer integer i da to bude 10, 20. To će da radi. Ali ovo isti su, neće da radi, jer kaže, nije applicable za argumente par integer string i par integer integer. Nego moraju da budu oba u kombinaciji integer integer. Ili ovo u kombinaciji, recimo, šta sam rekao, integer string, ajde da napravimo oba u kombinaciji integer integer, pa ćemo da kažemo ovako i onda isti su radi. Ok, samo je bitno da se poklapaju, znači da se k od ovog i k od ovog poklapaju po tipu i v od ovog i v od ovog poklapaju po tipu. I znači imamo parametrizovan metod, parametrizovan sa k i v unutar klase koja nije parametrizovana, i eto, videli smo kako radi. Još da pogledamo ograničenja koje mogu da se nametnu ovim tipskim parametrima. Kao što tipski parametri mogu da se ograniče klasama, tako mogu i funkcijama. I sad, kao ilustraciju da pogledamo jedan primjer, kaže funkcija koja pobrojava elemente koji su veći od datog elementa u nekom nizu elemenata, niz je nepoznatog, odnosno parametarskog tipa, kao i taj element. Ok, broj tih većih se setuje na nulu i pravimo ovu for each petlju, ovaj šetajući e tog tipa t prolazi kroz niz, i sad taj e šetajući, ako je veći od zadatog elementa, povećava se broj većih za 1 i vraća se broj, sve sasvim normalno. Međutim, neće da prođe kompiliranje zbog ovog znaka veliko. Zato što taj tip nepoznati može u opštem slučaju da bude apsolutno bilo koja klasa, a klase ne možemo da poredimo ovim operatorom veće, zato što taj operator nam je za proste tipove. I čak recimo i da možemo da poredimo, mogli bi da poredimo fabričke klase tim ugrađenim operatorom, ali ne i korisničke klase za koje kompajler nema pojma u kom smislu se poredi. Pa da bi se to rešilo, ovaj tip mora da bude ograničen u smislu da implementira interface comparable, odnosno mora da bude ograničen na klase koje implementiraju interface comparable. Taj interface comparable zapravo daje klasa koja implementira interface comparable, njoj taj interface nameće funkciju compareTo. I taj compareTo mora da bude definisan, mora korisnik da ga definiše, da kaže kako se porede objekti te njegove lične klase. I taj comparable treba da bude parametrizovan tim istim tipom o kome se ovde radi, ako nije, on bi bio sirov i radio bi sa object tipom. I ajde sad da testiramo ovo, da napravimo projekat generički metodi 3. Generički sa F2 ga renamujem. Pa kažemo klasa nek se zove, nebitno, brojač, pošto je to statička funkcija, pozivat ćemo je za klasu, znači imamo public static parametar, šta vraća int, to je broj pobrojenih, a uzima niz tipa t, nazvat ćemo ga niz, i uzima element tog tipa, još da ga krstimo po broj, ne mora da ga zovemo po broj veće,
jasno šta radi, da, da ne ovaj, da nam ne izlazi. I on vraća int, recimo, return 0 za početak i to je sve ok. I onda kažemo, broj ćemo da postavimo na 0, pa ćemo da kažemo da neki trkač E tipa T trči kroz niz i da u svakom prolazu, ako je taj E veći od LM, ovog što smo dali kroz argument, broj će da se poveća za 1 i na kraju nećemo da vratimo nulu, nego ćemo da vratimo broj. Sve ok, osim veće. Kaže, nije definisan za argumente tipa T i T. Nema pojma kako da kao operator uporedi dva objekta neke klase, praktično bilo kog tipa. Da bismo prevazišli ovaj problem, reći ćemo da ovo extenduje interface comparable koji je istovremeno parametrizovan tim istim tipom. Kad kažemo extends comparable, e sad, znamo da klasa ne može da extenduje interface, nego implementira interface, ali znamo da kod tipskih ovih parametarskih tipova, parametarski tip može da bude ograničen od ozgo nekom klasom i kazat će se extends taj ta klasa, može da bude ograničen jednom klasom i sa više interfejsa, ali za sve se koristi ovaj extends. Tako da ovo tumačimo kao parametarski tip koji je bilo koja klasa koja implementira interface comparable parametrizovan tim tipom. Što je parametrizovan tim tipom? Pa zbog toga što se podrazumeva da će da se taj objekat komperuje sa objektom iste klase, a ukoliko ne bi imao parametrizaciju, bio bi sirov, radio bi sa objektima i to nam ne treba, to će samo da nam bi nam, mislim, mogli bi da kastujemo, ali zašto da se bavimo time? Dakle, nećemo da poredimo sa veće nego sa compare to i tu ćemo da mu stavimo ovaj element i sad to, taj compare to vraća integer, ako je veći, on vraća veći od nule, ako je, ja, ako se dobro sećam, vraća keca, ako je, ako su isti, vraća nulu, ako je manji, vraća minus 1. U svakom slučaju kažemo, ako je veći od nule, onda će broj većeg da se poveća i rešen problem. I sad možemo to da testiramo, da kažemo klasa glavna, pa će klasa glavna da ima main, pa će u tom mainu da kažemo, recimo, integer i niz, kao integer niz će da bude jednak new integer od, recimo, 3 elementa, pa ćemo da kažemo i niz od 0 neka bude jednak 0, to će da bude new integer 0, upakovaće ga sam, pa će ovaj niz od 1 i niz od 2 neka bude 1, neka bude 2. I onda ćemo samo da pobrojimo veće, reći ćemo, šta smo rekli, brojač, brojač po broj, pa prvo ide niz, to je i niz, a onda ide element, element je tog istog tipa, a taj tip je integer, znači tu možemo ladno da kažemo recimo 1, i on će da uporedi sve elemente niza integera sa ovim integerom, isto će da ga upakuje u klasu integer. I da bismo to videli, to treba da odštampamo. Ok, sad bi to trebalo da radi. Šta kaže, veći od 1, znači 1 treba da izbaci. Dobro, so far so good, ili tako? Ali, šta ćemo ako imamo našu klasu? Jer lako je sa integerom, integer implementira, on fabrički implementira comparable, ali ajde da pravimo neku našu klasu koja će da bude, koja će da se pravi blesava, naša klasa. Pa će ta naša klasa da ima neki podatak broj i imaće konstruktor i imaće setere i getere. Konstruktor za broj i imaće setere i getere za broj. I to je otprilike sve što nam treba. I onda ćemo da kažemo naša klasa nk niz jednako naša klasa
od recimo tri elementa, pa ćemo da kažemo nk niz od nula, recimo neka je jednak nula, pa ćemo to da iskopiramo. Naša klasa, aha, ne možemo direktno, to nije class integer, nego ćemo da kažemo new naša, ajde iskomputuj ga brate, naša klasa nula, pa ćemo da kažemo new naša klasa recimo 1 i ovde će da bude new naša klasa od recimo 2. So far so good. Šta kaže? Naša klasa od 3, naša klasa, ne može da bude resolved, šta sam pogrešio, naša klasa nk niz jednako new naša klasa. Dobro, i sad ćemo da pozovemo ovo isto, samo što će da pomnoži, i ovde neće da bude cats, nego će da bude new naša klasa od catsa. I da vidimo šta kaže. Metod broj nije applicable za argumente naša klasa, niz naša klasa. Nije applicable za to. Zašto nije applicable? Zato što funkcija mora da bude parametrizovana nečim što implementira interfejs parametrizovan samim tim. A ova naša klasa to ne radi. Pa ćemo nju da parametrizujemo, reći ćemo nju naša klasa parametar, to jest naša nju, samo malo, zapravo ne parametrizujemo klasu. Evo kažemo extend, to jest ne ni extendujemo, nego implement, da ga ubodem, comparable, i taj comparable još treba da bude parametrizovan našom klasom, zato što se, jel te, elementi porede sa našom klasom. I evo ga naša klasa, se odmah buni, traži metod, kaže add unimplemented methods, i evo ga compare to. Ne moramo da komperujemo, ali vidimo da to sad radi. Null pointer exception, dobro, a evo i zašto se javio, zato što ne postoji niz od 2. Znači, bit će to sad niz od 2, ok. Cats, to je ovo, znači broj elementa većih od 1, to je samo ovaj. A ovde 0, zato što naš, iz naše klase compare to uvek vraća 0. Sad, mi to možemo da rešimo, kažemo, nećemo da... zapravo if, pa onda kažemo this broj manji od o tačka broj, ako je manji naš broj od pristiglog broja, odnosno broj kao podatak član našeg objekta od ovog pristiglog objekta, vrati minus 1, else if naš broj jednak o broj, return 0, else return 1. I ovo nema šta da se returne ovde. I evo ga compare to, koji bi trebalo da radi dobro. I sad, kad poredimo sa, ajde, neka ovde bude 0, znači elementi koji su veći od 0 su 2 komade, trebalo bi da izbaci dvojku. Znači za ovo gore ne menjamo ništa, izbacuje keca, a ovde dole bi trebalo da izbaci dvojku. Da. I eto, znači morali smo ovu funkciju da ograničimo interfejsom comparable parametrizovanim njenim samim tipom, da bi svaka funkcija koja uđe u mašinu
implementirala comparable, odnosno imala definisan compare to, da bi ovo poređenje uopšte moglo da se izvrši. I to bi bilo to što se tiče metoda sa parametrizovanim tipovima koji su ograničeni, znači metodima sa ograničenim parametrizovanim tipovima, odnosno tipskim parametrima. Da bacimo pogled na zaključivanje o tipovima, koji je zaključivanje inference, znači više znači izvođenje, mada može to infer something, znači izvesti nešto, ali može zaključivanje. Dakle, radi se o tome da Java compiler ume sam da zaključi koji tip se nalazi negde ukoliko mu je situacija jednoznačna da može da zaključi. Tako da, eto, to je nešto što ima svoj naziv zaključivanje o tipovima, pa čisto da ga pomenemo. Tipičan primjer, kažemo klasa, parametar neki t, i sad kada kreiramo konkretan objekat, konkretan pokazivač, mi ćemo da kažemo klasa pa parametar neka konkretna klasa, recimo klasa, parametar, integer, pa promenljiva, to je pokazivač, jednako new, pa ta klasa, pa prazan dijamant. Znači, ne moramo i sa desne strane da kucamo integer, zato što ako je s leve strane, u tom praznom dijamantu s desne strane mora da bude integer, i kompajler je zaključio tipovima. I to, ta osobina kompajlera se zove, ima fancy naziv zaključivanje o tipovima. Tražeći uvijek najkonkretniji tip koji zadovoljava sve uslove koji se pojavljuju u programu, što je logično, jer ako traži najopštiji tip, onda će sve da svodi na object. Znači, traži se najkonkretniji tip koji pokriva sve. I sad, imamo neku klasu hunger, imamo statičku funkciju parametrizovanu koja dodaje sanduk u neku listu, znači ovo je fabrička lista iz one JCF Java Collection Frameworka. Znači, fabrička lista koja je parametrizovana nekom našom klasom sandu, koja je parametrizovana istim ovim u. A prvi argument ovog metoda je podatak tipa u, tipa tog parametra. Mi možemo da pozovemo tu funkciju, znači zovemo za klasu, ona je statička, metod klase, možemo da je pozovemo sa parametrom integer i sve će da bude jasno. I to kad tako eksplicitno kažemo, to zovu type witness. Međutim, i bez type witnessa možemo sasvim bezbedno da pozovemo tu funkciju, znači da uopšte ne pomenemo ništa. Ako joj damo prvi argument, recimo ovde tipa integer, veliko i, na osnovu definicije, pošto je prvi argument tipa ovog u, kompajler će da zaključi da je to u integer i svuda gde se pojavljuje u, stavit će integer. Sad, kad pogledamo konstruktore, recimo, ista je situacija, nema neke razlike. Međutim, konstruktor, osim što vuče parametre iz same klase, znači ono što je, čime je klasa parametrizovana, on svakako ima pravo na to. Međutim, konstruktor može da ima i svoj sobstveni neki parametar, koji je čisto njegov, znači ponaša se kao parametrizovan metod, kao generički metod. I kad kreiramo klasu, kad kreiramo pokazivač, mi ćemo da parametrizujemo klasu. I to je ovaj x. Međutim, kad zovemo objekat, možemo da kažemo, ajde, ovaj dijamant se odnosi na ovaj integer. Ok, to će onda zna. Ali ne moramo da parametrizujemo posebno konstruktor. Dovoljno je konstruktoru da pošaljemo argument odgovarajući i konstruktor na osnovu toga, na osnovu toga tipa tog argumenta zaključit će ovom tipu te njegovog sobstvenog tipskog parametra. Znači, to je što se tiče tog famoznog zaključivanja o tipovima. Osim opštih tipova, odnosno parametarskih tipova, imamo još jednu stvar, a to su podaci nepoznatog tipa. Umesto onog velikog slova kojim obeležavamo parametar, mi za ovo koristimo znak pitanja, a stvar se ne zove tipski parametar, nego se zove wildcard, odnosno da upotrebimo staru srpsku reč joker. I kada vidimo joker, to znači tip koji trenutno, odnosno zapravo parametarski tip je tip koji trenutno nije definisan, ali će biti definisan. Ok, joker je samo nepoznat tip. Sad, šta će nam jokeri pored živih parametarskih tipova? Pa jokeri će nam dati jednu vrstu univerzalnosti koju parametarski tipovi ne daju i pružit će neku vrstu nasljeđivanja koju parametarski tipovi ne daju.
Ukratko, koriste se kao tipovi parametara, nizova, lokalnih varijabli, kao povratne tipove ih izbjegavati, ne koriste se kao argumenti kod pozivanja generičkih funkcija, ne koriste se kao argumenti za kreiranje objekata generičkih klasa i kao nadklase. Ok, mogu biti ograničeni od ozgo kao i parametarski, mogu biti neograničeni kao i parametarski i mogu biti ograničeni od ozdo, to je specifično samo za njih. Pa da vidimo te tri situacije. Joker sa gornjom granicom. Hajde da pogledamo primjer. Gornja granica se obeležava ključnom rečju extends kao i kod parametarskih tipova. I kada nepoznati tip extenduje neku klasu, funkcije koje vidimo su samo klase te funkcije. Znači, samo klase te najopštije funkcije. Ne možemo da koristimo klase funkcije koja tu funkciju ekstenduje. Međutim, ova situacija sa jokerom ograničenim od ozgo je situacija koja će nam omogućiti jednu vrstu nasljeđivanja po parametrima, što ćemo vidjeti malo kasnije. Neograničen joker je u pravom smislu nepoznati tip, obeležava se kao samo znak pitanja i kada imamo funkciju koja je tako parametrizowana, u njoj možemo da koristimo samo funkciju iz objekta, znači najopštije. Koriste se kod generičkih klasa u kojoj funkcije ne zavise od parametrizovanog tipa. Znači, recimo, kao što je funkcija size, kao što je funkcija clear, koja je nebitno koji je tip. I ako imamo neku klasu parametrizovanu klasično, nekim konkretnim parametrom, ako funkcije u toj klasi ne zavise od tog parametra, klasa može da se parametrizuje nepoznatim tipom. Pa da vidimo jednu situaciju sa neograničenim jokerom koja može da bude od koristi. Recimo imamo funkciju za štampanje objekata neke liste. Znači štampanje cele liste, članova liste. Imamo ovu for each petlju, znači imamo ovaj trčeći element koji prolazi kroz listu i štampamo trčeći element i space. Ovo će biti čist print, neće biti printlana. I ta lista kao argument te funkcije je parametrizowana objektom. Sad deluje da postoji univerzalnost, ali ne postoji, zato što znamo da nema nasljeđivanja. Kaže, klasa object nije nadklasa klase string u smislu parametra. Znači, klasa parametrizowana objektom nije nadklasa od klase te iste parametrizowane stringom. Ako su parametri u odnosu nasljeđivanja, to ne govori ništa o nasljeđivanju klasa, to jest te klase se ne nasljeđuju. Samim tim, ovaj argument lista, koji je tipa list parametar object, zapravo ta lista može da primi samo elemente tipa list object. Znači, zapravo ne lista, nego funkcija. Funkcija štampaj može da primi argument koji je samo ovog tipa, list parametrizovano objektom. Ne može da primi listu parametrizovanu bilo čim drugim. Iako je parametrizovana objektom, ovdje mi univerzalnost nemamo. E, tu situaciju nam rešava nepoznati tip. Ako mi parametrizujemo tu listu, koja je argument funkcije, ako je parametrizujemo jokerom, nepoznatim tipom, naš element koji prolazi kroz listu će biti tipa object. To će biti univerzalni pokazivač. Ok. Opet nemamo println. Ali, ako napravimo jedan objekat tipa liste parametrizovane integerom, listu integera, i pozovemo ovaj reset list, on će da uzme ovaj element i vratit će objekat tipa lista parametar integer. I ako napravimo drugu listu koja je parametrizowana stringom, i jednu i drugu listu možemo bez problema da pošaljemo funkciji, funkcija će da radi u oba slučaja. I tu vidimo da u stvari ovaj znak pitanja nama daje univerzalnost slično kao što nam daje univerzalnost van parametra. Kao što nam daje object, htjedoh reći, kao što nam u svetu klasičnih klasa bez parametra object pruža univerzalnost, tako nam u klasi parametrizovanih klasa, u svetu parametrizovanih klasa, znak pitanja pruža univerzalnost slično tome. Znači, tek kada imamo ovakvu situaciju, mi u stvari imamo univerzalnu funkciju koja može da primi i ovaj tip liste, i ovaj tip liste, i tako dalje.
što je otprilike neki smisao života Jokera. Iako pogledamo Joker sa donjom granicom, to možemo da iskoristimo, recimo, ukoliko hoćemo da imamo, evo recimo, metod koji smešta podatke tipa integer, možemo da dignemo fleksibilnost tako što ćemo da omogućimo da radi sa bilo čime što može da pokazuje na integer. Tako da, znači, može da radi sa listom parametrizovanom integerima, ali i listom parametrizovanom numberima i listom parametrizovanom objektima, jer svaka od tih lista može da zakači na svoje elemente podatak tipa integer. I ključna reč za odozdo ograničen Joker je super, jel, što je nekako i logično u odnosu na extends. Metodi na koje imamo pravo su samo metodi ove ograničavajuće klase. Znači, kao argument, ova funkcija može da primi bilo šta što može da pokazuje na integer. I to je to, ta fleksibilnost o kojoj pričamo. I sada da pogledamo nasleđivanje. Lista parametrizovana ovim neograničenim jokerom je nad klasa drugih klasa. Znači, jokeri omogućavaju nasleđivanje između različito parametrizovanih klasa. Da bi se uvelo nešto slično standardnom nasleđivanju, koriste se jokeri sa gornjom granicom. Znači, imamo situaciju, recimo, da hoćemo da nam pokazivač na klasu na klasu parametrizovanu integerom može da koristi metode specifične za klasu number. To znači da mi faktički treba da imamo promenljivu koja je parametrizovana numberom, a da njoj zakačimo objekat klase parametrizovane integerom. Što ne bi mogli da radimo sa klasičnom parametrizacijom. Ali sa gornje ograničenim jokerima možemo. Znači, kažemo, napravimo objekat tipa lista koja je parametrizovana nekim nepoznatim tipom, jokerom, ograničimo dozgo sa klasom integer. Ok. I vidjet će funkcije iz klase integer. A onda napravimo pokazivač na listu parametrizovanu nepoznatim tipom koji nasleđuje number, što je nad klasa od integera, znači pokazivač, i tom pokazivaču dodelimo isti ovaj objekat. I time ćemo praktično dobiti situaciju u kojoj tom pokazivaču možemo pozvati funkcije karakteristične, specifične za klasu number, što u ovom slučaju ne bismo mogli. Znači, elementi, liste, list integer, vidjet će metode iz number, dok kod klasične parametrizacije takva vrsta nasljeđa ne bi postojala. I to je to što nama daju jokeri, odnosno nepoznati tipovi u odnosu na klasične parametre. Compiler će u najvećem broju slučajeva uspešno zaključiti šta su konkretni tipovi koji dolaze na mjesto jokera, i taj proces, znači, to je nešto slično kao onom type inference, provaljivanju tipova, ovde to zovemo hvatanje jokera, odnosno wildcard capture. Ponekad ne uspe i izbacit će grešku koja se drži frazu capture of. Evo jedne situacije gde, mislim, situacija je cirkularna, ali je legitimna i jednostavno mora da se pokrije. Znači, imamo neku funkciju koja se zove method i koja ima argument lista koja je list parametrizovan nepoznatim, i u toj funkciji setujemo toj listi na nultu poziciju, nebitno, ali recimo na nultu, to jest na prvu poziciju, postavljamo ju na prvu poziciju ono što smo iz nje pročitali sa prve pozicije, znači u krug. Međutim, takav krug će da izazove da kompajler nije u mogućnosti da utvrdi tip objekta koji se umeće u listu. Znači, taj tip objekta koji treba da se stavi sa set u listu, jednostavno u ovoj situaciji je nemoguće provaliti. Da bi se to izbeglo, prave se nekakvi helper metodi, što je, znači, način da se ovo zakrpi. Umesto da funkcija
radi to što da radi ovo, da vrti u krug ovako kao ovde, mi joj kažemo da pozove taj helper metod. A sam helper metod parametrizujemo konkretno i onda će da se jednostavno uključi mehanizam zaključivanja o tipu i kad se taj mehanizam uključi, onda će i Joker da se uhvati kako treba. Ja sam ovde funkcije nazvao Batman i Robin, ali konvencija bi bila ako se ova funkcija zove Batman, ovo bi trebalo da se zove Batman Helper. Nego Batman of Helper i Robin, pa mi nekako bilo logično da je tako krstim. I da vidimo neke opšte smernice za korišćenje Jokera. Promenljive, znači s kojima radimo uslovno, možemo da podelimo na ulazne i neizlazne. I promenljive koje imaju obe funkcije. I onda u skladu s tim, za ulazne promenljive bi trebalo da se koriste džokeri sa gornjom granicom, za izlazne džokeri sa donjom granicom, a za promenljive koje imaju obe uloge ne bi trebalo koristiti džokere uopšte. Znači, to se odnosi na situacije tipa da jedna promenljiva nam se koristi za ulaz, druga za izlaz, a kao povratne tipove džokere ne treba koristiti. I to bi bila neka kratka priča vezana za te čudne nepoznate tipove zvane džokeri. I još da pomenemo brisanje tipova, odnosno type erasure, dešava se tokom privođenja programa, što znači svi tipski parametri se zamenjuju njihovim ograničenjima, odnosno ako su neograničeni, zamenjuju se tipom object. Kastovi se ubacuju ako je potrebno za tipsku bezbednost gde je potrebno i radi očuvanja polimorfizma, on dodaje neke, kako ih oni zovu, premošćiće, odnosno bridge methods, u kod. Samim tim prevedeni kod sadrži samo obične klase, obične interfejse i obične funkcije. U ovom procesu se ne generišu nikakve nove klase, tako da generici, upotreba generika, znači templeta, ne pravi nikakav overhead, kako kažem, znači neće degradirati performanse programa, odnosno neće kreirati nikakav dodatni kod koji bi program usporio. I evo primjer, recimo imamo neku klasu, neku lančanu listu, znači imamo klasu čvor koji ima podatak, pokazivač na podatak i pokazivač na sljedeći čvor i tipizirana je ovim tipom T, znači taj T je tip podatka koji ulazi u lančanu listu. Nakon prevođenja programa imamo klasu običnu čvor koja nije templatska i svaka pojava ovog neograničenog parametarskog tipa zamenjuje se tipom object. Naravno, on će da izvrši sve provere. Tokom prevođenja izvršit će provere da li je ovo bezbedno, da li je program negde pokušao da gurne neki tip koji ne odgovara parametarskom tipu, konkretizovanom ovom parametarskom tipu, i izbacit će grešku u prevođenju. Ako je sve korektno što se tiče programa, onda on može bezbedno da koristi object, zato što zna da u izvršenju programa ništa na taj object pokazivač neće da se zakači što ne bi trebalo. Isto, ukoliko imamo neki parametarski tip koji je ograničen, recimo ograničen ovom klasom, ovim interfejsom comparable, parametrizovanim tim tipom, jednostavno zamenit će svaku pojavu parametarskog tipa njegovim ograničenjem, odnosno ovim interfejsom comparable. Isto važi i za generičke metode, znači ako imamo neki metod koji je parametrizovan nekim t i ima neki niz od t i neki element t, sve će to biti promenjeno u object, a ukoliko parametar ekstenduje neki tip, odnosno ukoliko ga neki tip ograničava, pojava tog parametra biće zamenjena ograničavajućim tipom. I to je to što se dešava ispod haube, nije da je to nešto nam od interesa dok kucamo program, ali eto, treba da znamo šta se na kraju desi sa svim tim ovim templatima, da na kraju ovaj kod, fizički kod, bude bez templata, ali su templati služili da se izvrše sve tipske provere tokom prevođenja programa. I to bi bilo otprilike to.